А из Евы вообще я думал Юкс. А если Хелена пошла? Как сладок! Вау! Трек стать на Lionsgate нашему за фильмовы. Уинтер. Ona spavala. Pogledajte ljudi bubicu. Voca još uvijek koriste rukavice jer se boje bolje pa se navikava, ali vremenom će valjda biti bolje. Nego, danas ćemo ljudi da koristimo mikrofon, vidjet ćete kasnije zašto. Ali to je cool zato što uvijek možete dobro da me čujete. Čak i ako odem u hodnik, čujete mi dalje dobro. Mogu da odem i u WC. Sad sam u WC-u. Pitajte se šta radim. Zaključit ću se da ga niko to ne vidi. Batio sam već papir u vodu, majke mi, nije to što mislite, majke mi. Gimme, gimme love, gimme, gimme love. U prošlom klipu kada smo predstavili našeg ježa, Pjuca, puno je bilo komentara za njegovo oko. Mnogi su komentarisali da mu oko ispada, šta se dešava sa okom, da li, znači izgleda kada mu jedno oko veće od drugog, i to dosta veće, skoro duplo, šta se dešava sa ježom i vremena vam kažem istinu, šta se stvarno dešava s ježom, s njegovim okom, i da li će sve biti okej. Okay. Zanimljiva stvar kod Pjuca je što je on šaren, osim bolji još drug gde je šaren. Pjuc ima, kao što vidite, jedno crnulo, jedno belo. E isto tako i oko mu je jedno belo, mislim oba oka su mu crna, međutim kako se to zove oko očiju, šminka? Eyeliner. Eyeliner, da. Na jednom oku ima eyeliner, zato što kao što mu je uvo jedno crno, tako mu i oko ima okolo crno. A lijevo oko mu izgleda veće, a to je u suštini samo tako ima eyeliner. Kao vidite ta kao trepavica i kapak mu je crni, isto tako su mu, kao, e vidite, prednje noge su mu bele, a zadnje su mu crne, pogledajte, kao da je ugazio neka gumanca. A ostali on je tako šaren. Baš je unikatan jež, ima jedno bijelo, jedno crno uvo, jedno veliko oko, jedno malo, u suštini oba oka su iste veličine, samo jedno oko ima taj eyeliner. Vidiš kako su mu nogice, su mu zadnje brownske do sive. Srž današnje klipa. Sad se da, nije ja ceo dan, zato je malo nervoza, ali inače jako dobar. Ja jedan nosim rukavice zašto se malo bojim, nisam se navikla na bolje, ali ovi još mogu malo da ga mazim. Ćao Pjuc, jako je sladak. Što si nervozan, što si nervozan? Znači, jedna povrća koja može da jede je šargarijepa, kukuruz i ovaj piz, kako se kaže na srpskom, grašak. Neko od vas je napisao u komentarima da snija masa mera kako Pjuc jede hranu. Malo je čudno, ali što da ne. Udobati, gledaj ga. Šta radiš Pjuc? Nešto. Ovo je kao ja, ne, ovo je povrće. Don't be aggressive, don't be aggressive. Budi fini, Pjuc budi fini, jedi grašak. A to jede odmah. Stavimo je. Kao što vidite, jede mačiju hranu, to baš volim. Ovo je najsmješna stvar koju smo radili. Kuvano jaje. Kuvano jaje od Uskrsa. To malo voli. Plavo, zašto je prošla boje. Volim mačiju. Ne! Nema mikrofon da jedeš. Vidi ga. Pora kukuruz, da nije stvarno. Ava jede se zatvorenih usta. Možete vam da testiramo zvuk kako se čuje kada ga maziš mikrofonom. Malo ne gure mikrofon, seljak. Pjuc, smiri se. Pokušaš da mu uvališ graša? Aha, kao da se mači hrana nekod. Aha. Ti je hrana, ti je hrana. Jedi. Grašak? Mislim da je mači, zašto sad sam pored, znaš, i mirisam mu mači hrana i on uzi to. I kako ima sudne noge. On izgleda kao da ima kratke noge, a pojed sve kako ima dugačke noge. To je sad jako dobar. Ne grebe si to, no? Sedi kad jede mi. Spusti dug. Mljacka, a? Kamer se ne može pojeti, žao mi je. Eto, Pjuska je ljuta, ASMR-a. Pipnuo sam se.
Ljut jasmara. Kako je sladak. Što je tako sladak kad se ljutiš? A se napravio nereda. Ništa nisi pojao. Ne. Odustao je. Neko je rekao da stavimo od vec papira, ono brownsko. Da se da budemo jasni, ne ono sve vec papira brownsko, što si ti mislila. Sad ću da nađem. Ajde, nijemo. Da će ideje da uspe. Pljuc, što si smotan? Nisi pljuc. Jesi izdervirao? Pjuc. Ili mu viri glava već? U, da. Možeš ti to pjuc? Pjuc, šta ti je? Ovo može da prođe. Šabane. E, pusti, izaći sad samo. Mi si naučio lekciju pjuc. Miža će ponovno ući, ja mislim da je naučio. Nema šanse. Juh, sad je nervozan. Vidi ga. Pjuc. Pa pjuc. Tu si bio već. Kako gulica lika. Pjuc. Što radi? Ništa gledam. Je li ljut? Nije ljut uopšte. Kako on dugačak? Čovječ on do ovde dođe. Da. Vidi, snimi ovako kod dugačak. Ču na ovoliko dugačak. Mala bubica. Ne znam što si nervozan. Baš si bio fini danas. Hej. Okej. Okay. Nećemo više ti bristi tupe. Obusti se. Može biti usrani. Dobre, naučio lekciju. Ovo je pjucova kuća. Ovo je pjuc. Ćao pjuc. Ćao mala bube lijepe. Šta je to? Ko je to? Ti si meni slatkis. Ajde bub pjudi. Ukakio svoju kućicu. Vidite ovo. Da sam pokažem room tour pjudija. Ovo je loptica koju nikad ne koristi. Ne znam zašto ima, ali eto ima je. Kavez. Mislim da je dužina negde 60 cm. Dosta je veliki za njega. Ovo je piljevina. Ovo je kutija od nekog sredstva za WC. To je u stvari njegova kuća. Ja sam to jedan dan onako stavila bez veze kao da vidim da će ući unutra i da ulazi stalno unutra i tu spava noću. Neki su nam savjetovali da ima kućicu, neki su nam rekli da nije ima kućicu, da bi bio druželjubiviji, kao da se ne sakriva po kućicama. Neko nam je rekao da kućice služe samo ženskim ježevima kada imaju bebe, pa kad treba da se bebe rode, pa onda se tu sakriju. I kažu kao da muški ne treba da imaju kućice, a naši muški, ali eto, ja mu nekad stavim noću da ima gde da spava. Ako nema kućicu, onda spava tu. Sljedeće što ima, ova činjica s vodom. House tour za kraj klipa. House tour, da. Prije ima ovu pojelicu, to stava tu. Džubraš nije dva dana pio vode, jer sam ja sipao ovo i onda popio pola ovoga. Ovo je ova keramička, onako teška je, pa ne može da je prospe nikad, stvarno nikad nije prosao, samo zdesi nekad da tako natopi sebe u nju. I ovo je točak, ako imate ježa, bitno da uzmete plastični točak koji nema rupice, zato što njima šapice upadaju rupice. Evo ja sam uzela ovaj plastični ljubičasti i iskontala sam, uzela sam ga pre dva dana, iskontala sam da je već počeo da koristim noću. I ništa se ne čuje, gledajte. Jako malo. Ukakio se, tako ću ja sad ovo da sređujem. Šabomina! Šarananina. Ako baš insistiraš, možeš ti da ovaj čistiš kazano. Znam da hoćeš, ne moram ja. To je sad planirala? Da. Ja imam obavezu, moram... A dobro, aj baš ako hoćeš, evo ti, aj baš ovo. Pripremam se protiv trike da igram basket. O, ne, drugi prst, izvinjam se. Ovo je mačija hrana, hrana za mačke koja ima malo masti, ima puno proteina. Ovo, brate, on najviše voli da jede na svijetu, niš drugo neće da jede, samo ovo jede i bukvalno obožava. Kad hoću da ga budim, ja mu stavim ovu jednu ovako pored glavi, ono s tim mirisom se probuji. Hrana. Pjuc. Bukvalno obožava ovu hranu. Sad, spremanje. Sve kad sam očistila sve. Piljevina. Gdje je ovdje jež? I evo ga. Čist kavez, spreman za pjudija.
Gdje je Pewdie? Wow, evo ga. Pewds, kako si ti pojavio tu? Dobro se odmah jede. To je to ljudi, ovo je bio room tour Pewdie-a. Malo ćemo da ga upgradujemo posle, a za sad je to to.